Da li misliš da bi bio vrhunski u nečemu, moraš da prođeš kroz težak period? Ja mislim da da. Mislim da, da bih stvarno bio neko da bi uspeo i da bi stvarno izrazio sve ono što ima u sebi. Ne može sve da ide potaman i ne može sve da bude lako. To je moj lični utisak i mislim da ima primjera u svetu gde i nije tako. Ali ja najbolje funkcionišem kada prorodi onaj srpski inat. I mislim da možda mi kao nacija imamo tu, da nam je to karakter.